njenom prisustvu, da li si se oslobodila te neprijatnosti, da li ti sada nije ni malo neprijatno kada ti Sloba to čini ispred njegove supruge ili ne? Nije tu, evo oslobađa se sada. Već evo je. Luna, trenutno u toaletu, Sloba, možeš ti da odgovoriš dok Luna ne izađe. Šta da kažem? Pa da odgovoriš. Ali ti ne preuzijem odgovorost sa sebe. Preuzijem odgovorost sa sebe. Evo, vratila se Luna. Hoćeš li da pa sam ukratko da ponoviš još jednu? Ne znam, Luna, da li si čula moje pitanje? Izvini, ponovim. Hitno mi je bio. U redu. Više puta si isticala do sada da ti je neprijatno da sa Slobom razmenjuješ nežnosti u prisustvu njegove supruge Kristine, koja upravo sedi tu dva, tri mesta od vas, a malo pre si to činila, vi ste se ljubili, bilo je to onako slatko i razmenjivali ste nežnosti. Da li ti je neprijatno da to radiš ispred Kristine, koja je još uvek njegova supruga, ili si se u ovom trenutku u potpunosti oslobodila te vrste nelagodnosti i više te to uopšte ne interesuje? Iskreno ti kažem, nemoj da kažem da se nisam oslobodila, jesam, ali i dalje mi je neprijetno. Majke mi, evo, stvarno, ja nju nisam ni videla. Sada ne sedim ovde, toliko sam raspoložena, u svom sam nekom svijetu što nešto što se dešava ovo što za stom. Ti Kristinu više ni ne primećuješ. I to je to, ali u većini slučajeva stvarno ona može da kaže isto, pazim stvarno da čak što više kad Sloba priđe i krenem pored me, ja se ako samo sklonim i bude neprijatno, ali... Nisi se sada nešto sklanjala. Pa, kažem ti, nisam je videla, ne mogu, sa svojom šokom sam u trenutku da pa izbegavam da bežim od njega, što treba da sedem tamo u čošak, mislim. Imam potrebu da ga poredim i zagledim u svakoj sekundi, ali sad stvarno nisam je videla, ali u većini slučajeva da pazim da ona to ne vidi i da ne bude neprijatno, ali ne mogu da kažem da nisam oslobodila na početku, nisam možda mogla da ga pogledam, a kao ne da ga poljubim, on znam, bežala sam od njega, znači baš ono je bio hladan odnos, ali ne mogu da kažem da mi sad nije malo onako... Alek, si to zapazio. Eto, ali drago mi je da si zapazio to, eto. Mi sve vidimo i sve pratimo i sve uspemo da zapazimo. Spomenula si Kristinu, pa eto, nameće se jednostavno pitanje Kristini. Kristina, kako ti reaguješ na ovo? Da li je tebi, s druge strane, neprijatno kada posmatraš svog supruga i njegovu novu devojku? Kako razmenjuje nežnost ispred tebe? Dugo pozvuči. Nema nas prat, oženje i gole neoženje. Aj se izvinjujem, Bono, Pa, sa pravom ste postavili njima pitanje, ne meni prvo. Naravno, ja sam to mogu da prokomentarišem. Naravno, da ne treba meni da bude neprijatno, treba njima da bude neprijatno. Da li će biti, ne, to je njihova stvar. Što se meni tiče, mogu ovde da imaju seks, ajde da se izrazim kulturno. Predamnom, mene to zaista ne zanima. To je do njih, ne do mene. To je do njihovog morala, časti, da, etike i tako dalje. Ne, ja nije, ne bih da tako. Samo da završim, rekla sam već jednom šta više Lunije, ono se uvek isklanja i sve, a ne bi ni trebalo, mislim, nema što bi to radila, trebalo bi on to da vodi računa, ali ona je ta koja se više sklanja, a on ne, ali mislim da smo večeras uvideli ko je Slobodan Radanović. Sloboda, ne Sloba. Ko je Slobodan Radanović? Da on nema ni morala, časti, ni bilo šta. Što se mene tiče, slobodno može da radi šta god hoće. Mene stvarno ne zanima. To je na njegovu čast. Ako njemu ne smeta, mene smeta još manje. Kratko, baš pitanje je da li smatraš da tim njegovim i njenim gestom oni iskazuju neku vrstu možda nepoštovanja prema tebi? Naravno da. Hvala.